Da li je ovaj meč Lige šampiona bio namešten? Lionu je te večeri za prolazak iz grupe trebalo pravo fudbalsko čudo. Real je morao da pobedi Ajax, a oni Dinamo u Zagrebu sa najmanje 6 golova razlike. Šanse su bile minimalne, a ishod neverovatnih 7-1 za Lion. Uz niz sumnjivih događaja. Evo kako je sve izgledalo. Dinamo je ostao sa igračem manje već posle pola sata, ali su nekim čudom uspeli da povedu golom tada mladog Mateja Kovačića. Ipak, Lion je izjednačio do poluvremena, a posle pauze kreće totalni haos. Francuzi daju 6 golova za samo 30 minuta, dok se Dinamo doslovno raspada na terenu. Ono što je navijačima najviše zapalo za oko je kada je posle jednog od golova Domagoj Vida namignuo ka Gomisu, kao da želi da mu kaže sve je pod kontrolom. U međuvremenu, Real je pobedio Ajax, a trener Frank de Boer je bio ogorčen. Golovi u Zagrebu su postizani previše lako. UEFA bi morala da istraži ovaj meč. Svi su se pitali kako je moguće da ekipa primi 6 golova u drugom poluvremenu. Da li je pao neki dogovor u slačionici po rezultatu 1-1? Iako je UEFA proglasila meč regularnim, ova utakmica i dan danas predmet rasprave. Šta vi mislite, da li je ovo bilo fudbalsko čudo